zaokružilo se. Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Družimo se na televiziji se, a danas je sa nama multimedijalni umetnik Osman Ahmed. Gde si Osmane i dobro nam došao. Bolje te našao. Kako si ovako inače? Može se reći fenomenalno, sjajno. Tako. To je to odlično, najbolje. Odlično sam. Ako kad je malo generalno sam odlično. Eto, to je najbitnije, da smo generalno topići. Pa i kad nisam, ja sam odlično. Čekaj, rekao sam multimedijalni umetnik. Šta tu se spada? Ja ne znam. Ima svega. Pa dobro, kažeš sve. Kažeš multimedijalni umetnik. Pa dobro, mislim, generalno se to sve svodi na to. Na to tako, ali šta sve? Šta bi, kako, kad bi pogledao na primjer, šta bi bilo main? Šta je tvoje main zanimanje, ono, osnovno? Sve. Sve. Ne, mislim da sam pre svega to što radim 20 nešto godina, mislim da sam klovn pre svega, tu se negde klovnovski posao, tako da kažem, klovnovsko zanimanje. I onda od klovna ide sve i ostalo. Da, a sve se negde vrti oko toga, jer ne znam, klovn sadrži sve, otko znam. Mislim, ne mešam ja klovna u ostale stvari koje se bavim. Ja sam to naučio vremenom da ono što je na bini, ostaje na bini. Tako da, kad ne mogu dole, da budem u svakoj situaciji. Pa ne, kad siđeš dole, onda si normalan čovjek. Tako, znači, onda od klovna, ajde, kada si rekao da je klovan jedan od, da kažemo, baznih momenata. Da, moguće da je bazni. Otkud klovan? Otkud ti pada ta ideja, jer to nekako meni ovdje u Srbiji malo... Pa to je nadrealno, da se baviš tim postom. Da, realno je tako. A ja ga već radim 20 i nešto godina. A kako? Pa čudno će da zvuči kao da sam sad to izmislio, a nisam izmislio. Znači, tamo neke recimo, šta ja znam, 2000, možda i malo ranije, gore dole. Ali, pošto volio sam kao klinac, mislim kao mlađi, da nešto uvijek pravim neke lampe, volio sam to tako, pravio sam kurštus po kući, gasio struju i to, udaralo me struje. Bila električar. Udarilo me onda me restartovalo. Bio sam i električar neko vreme. Ali ne, hoću joj kažem, uvijek tu dole keva bili smo, ja sam bio gore, sestra druga soba i ja sam tu stalno nešto čačkao. I bio je petak, neki decembar mjesec, bukvalno. Tamo 22. 3. 4. i padao je sneg napolju, to se sećam. Ja sam bio petak i legao sam potpuno normalno. Normalan sam bio, sve okej, kao sam, mislim. Ništa ja, znaš, nikakav dodir ja sa bilo čim, nisam imao u smislu deca i poslovi kojim se danas bavim. Sutra je subota. Da, sutra je subota, ništa. Ja sam ustao u subotu, otvorio sam, pola 10 je bilo, sećam se. Napolju je bio sneg, onako sunčano, a sneg hladno vreme. I ustao sam, znači, ako sam ustao, probudio sam se, ako sam jorgan sklonio i rekao sam, dosta je bilo, jedan da budem Deda Mraz. I tako je sve krenulo, u stvari. Ne znam, to se nešto desilo, pogodilo se ili neka situacija, neke zvezde, šta ja znam. Neke horoskopski znaci, ne znam. Ušao je Merkur u sedmu kuću, četvrto dvorište. Tako je. Ja znam, stvarno sam ustao, rekao sam, dosta je bilo, idem da budem Deda Mraz. Onda sam otišao... Deda Mraz ili klovan? Pazi sad, znači, tako kreće se. Otišao sam u taj vrtić i onda sam vam kod te žene rekao, ja ću da mogu da budem Deda Mraz sad u vrtiću kod vas. Ona je rekla, pa dobro, Osman, ti znaš da budeš Deda Mraz. Mislim, ja sam nekad bio, rekao, nikad u životu, ali kako da ne znam. Naravno da znam. Onda sam otišao... Lako izgleda, ali... Otišao sam u osnovnu školu i pozajmio sam modelo. I bio sam Deda Mraz u vrtiću i to sam bilo 30 dece. I onda sam shvatio da ih ja zabavljam tu jedno pola sata, 40 minuta, sam napravio potpunu zabavu tu. Kako, zašto, uopšte ne znam. Razumeš, ja sam samo postao Deda Mraz, nekako osjetio sam to. I onda ispod te maske kostima Deda Mraza sam ja počeo da, iste sekunde sam u stvari počeo da shvatam i shvatio sam šta je to biti klovan. Do tada, znaš, crveni nos, znaš, nosenje crvenog nosa. U stvari sam shvatio da je to, taj Deda Mraz je u stvari zabavan Deda Mraz. Tako da i dan danas moj Deda Mraz je zabavan Deda Mraz. Ima tu neku noticu malo. Ima tu noticu malo šućmo ruće. Znači, on je onako jedan dedica, hiljadama godina stari, možda da isklekove radi sve, žonglira ovamo nam, stoji na rukama, okreće decu i tako dalje. Znači,
potpuno jedan čaknu Deda Mraza, tako da kažem. To mešavina jednog i drugog. Ali su se tu počele razdvajati stvari, znaš, Deda Mraz sam ostao, više sam Deda Mraz nego što sam klovan, ali je krenuo i klovnovski posao. Pa sam postao i... Onda se javio... Pa kako si onda išao? Onda sad dolazim u vrtić? Onda se, ne, onda se javlja, javljaju se drugari neki koji su me pozvali da budem doktor klovan, pa sam između ostora bio i doktor klovan, primarius doktor Piša Prdić, i radio sam po bolnicama, da, sa drugarima, s kolegama, a istovremeno dok sam radio taj klovnovski posao doktora Piše Prdića, kao, da kao doktor klovan, razvijao po znacima navoda i svoj biznis, aj tako da kažem. Mislim. Što kada pogledam danas jeste biznis? Pa jeste, da, ali pored toga sam radio i klovna, klovnovski posao koji danas radi. Pa se taj klovan razvijao i odavde tako, odande tamo, onaš. I on se gradio. Mislim, hoću da kažem da po meni klovan mora da se nekako, klovan mora da ti... Moraš da ga osjetiš, ne znam, mora da ti se desi. Znači, možeš, ne možeš da ga glumiš, ja ga ne glumim. Ne može glumim. Da bude svako klovan. Pa ne znam, to verovatno klovan ne. Ili klovan? Klovan. Klovan. Da, klovan. Klovan. Mislim, ne znam, može da bude svako. Ali, ne, ali da li ga može odraditi? Ali da li ga može oživjeti, moraš da ga osjetiš, on, znaš, on mora bude deo tebe. Ne može da ga glumiš, prosto tako. Ako ga glumiš, onda si glumac. I samo odradiš tu... I samo odradiš to, ja ga ne glumim. Družimo se. Ti si probudio se i rekao, kraj ovog postajem. I sad ću da budem ovo. I sad si otišao kod dece i krenuo si da ih zabaviš i shvatio si da nešto tu super radi. Nešto tu se super dešava, je da. Je se tu dešava moment da se, kako bi rekao, baš orijentišeš u tu stranu... kako bi rekao, animatora za decu, zabavljača to sve za jeste animacija na kraju. To sve jeste animacija i animatorski posao. Ali jesu ti ta deca u stvari kliknula da kažeš nekako mi imamo tu neku sinergiju? Jeste, moj posao je, može se tako reći, moj posao, pristup, eto, recimo, toj animaciji sa decom, jeste da ih ja, mislim, lično i moj klovni, ono što ja radim, i pa i Deda Mraz, usmeravam njihovu kako da kažem, njihovu zabavu, ono što oni osjećaju, ono što oni, njihove želje, ja usmeravam, na taj način sam taj klovan ili taj Deda Mraz i samo to manje više, po znacima navoda, kontrolišem. To već iz iskustva radim, tu kontrolu toga. Ali, ovaj, znači, ništa ja ne izmišljam spektakularno, ili ne znam, nešto, znaš, vruću vodu, ali oni, deca u stvari sama sebe zabavljaju. Tako, pa da, dobro. Zvuči malo, ne znam, kontradiktorno ili bez veze, ali prosto je tako. Znaš. Ali rekao si sam, treba nekako ga i osjetiti da bi u stvari mogao da... Ne moraš da ga osjetiš u tom sistemu, moraš da osjetiš, oni sami sebe zabavljaju. Sami sebe zabavljaju, oni meni šalju tu neku energiju, šalju te neke ideje. A ja imam običaj da kažem što mi kofer, što u koferu više rekvizite imam, jel da, to je meni mašta razdraganija, pa onda ako mi je manjak rekvizite, onda sam u problemu. 25 godina, prilike da pa, kažem. Pa, 22. Je ti u nekom momentu do sada nećeš ne, ne. Abujem? Nisam... Svaki put mi je frka. I sad. Tremica neka? I imam uvek tremu, ne malu, nego baš veliku. Ali, mislim, klovan si, onda možeš tu tremu stvari da ih iskoristiš. Pa, znaš šta je zanimljivo, što, na primjer, ja nemam neku spektakularnu masku. Ja ne stavljam to, više ne nosim ni nos, ni tako dalje. To mi, znaš, napravio mi se, znaš, kao... Profesionalno deformacija. I čačkanje malo i tako dalje. ali, u stvari... gde li, šta sam, izgubio sam sad nic. Da li ti u nekom momentu, ono... došao da ne ide mi, ne radi mi se da, više. Pazi, da, ovo mi interesuje. Ne, svaki put nikog ne interesuje. Imaš tremicu i tu tremicu. Tako je, nikoga ne interesuje tebe kao oca, da li je meni ovako ili onako, to će se složiti svi koji rade ovaj posao koji ja radim. Znači, svakoga boli uvo, ti zoveš klovna ili ne znam, nekog drugog koji će zabaviti to dete tu decu, šta njega boli uvo, da li si ti sad razočaran u nekom ili u nekom problemu ili se posvađao sa ženom ili devojkom, što to nekog ne interesuje. Znaš, hoću da kažem da maska jako pomogne pri toj tremi, pri tom problemu. Da li si ti
želiš, ne želiš da radiš, da li imaš problem, nemaš problem, da li ti je okej, da li ti je strava ili ti je fenomenalno ili ti nije. Znači, kad staviš tu masku, pa makar ona bila kao što ja koristim, minimalna, znaš, to je... A kada skineš masku, je se nekad... Pa onda se vratiš u... da ne kažem kao. Ali kada skineš masku i vratiš se u normalu, nazovemo normalu... Pa je... nije baš normala, znaš, ono, vratiš se i opet si nekako i dalje si ti pod nekim tako. Znači, ima samo kod, kako bi rekli, main, ono, kod baze Osmana ima i dalje, prime se otkačeno. Ima, ali ima, ali ja, na primjer, mislim, znam, ja to sklonim, kako da ti kažem, ja to ne mešam, znaš, kad si klovan, onda si klovan i to je to. Znači, nemoj da, da unosiš sad, znaš, i u privatan život i, znaš, to, to je tvoj posao, po znacima navoda, ja to zovem. I ne vidimo se, ne vidimo se kraj, znači... Nema kraja, dok god budem živ, ja ću to raditi, to je tako. Znači, to je držite, mene, punite... Da, svaki put, meni je to, znaš, kao, ja ovim sad radim, znaš. I svaki put, na primjer, kad imam da radim, znaš, meni je to automobil taj, tu mi je sve, tu mi, znaš, sve znam, gde mi stoji šminka. I uvijek kako je, lupam sad rođena u 6 sati, ja pola 6 moram kolima da prođem mjesto zločina. I vozim polako, ovako. Pa moram da osmotim kako je to, šta je tu, gde ja sad idem, razumeš, kako, znaš, da vidim gde ću, kako ću, znaš, ne znam gde idem. Znaš, idem i privat, pa poznam mesto zločina, znaš, da vidim. Pa se vraćam na mene. Pa se onda vrati, znaš, da parkiram, pa ima gomila tako neke situacije, na primjer, ja volim, kad su napolje rođene, ništa ja znam, meni je to uvek kao neki film, ja to tako uvek, znaš, ja prođem i onda stanem tako da vidim decu, i keve, i čalce, i šta je znam, babi, dede. To u civilu? Ne, ja se već u kolima. Ja se već tu i šminkam i tako dalje. Malo se doterujem. I volim da ih vide, a oni mene da ne vidi. I onda nazovem. Halo. Ja, Osmane, gde ste, Tu sam, Katarina. Pa gde ste, Katarina? Gde ste, gde? Tu sam. Okrenite se. Ona se okrene. Pa ne vidim vas. Zato ja vas vidim. Pa dolazite? Da, ne brinite se. Pi, ti, ti, ti. Čekaj ti od tog momenta kada si nazvao, si već ušao u ulogu i to. Pa da, veli, daš, onda kao kreće. Mislim, sve je to klasična animacija, nema tu sad. Nego ja to možda doživljavam kao neki... Ali dobro, zato... Tako mi je lepše, mi je, ne znam. Družimo se. Ti si kako bi rekli sad to, osnova ti je to i ti si sada sa tim pristupio dosta broja nekih organizacija, nekih projekata za decu, u bolnicama si se pojavljivao i tako dalje, tako sve bliže. To kako budem. To nekak, mislim, ja ne znam, tebe to... bolnica pozove ili ta neka ne, organizacija? Ne, mi smo imali organizaciju, ne znam da li to i dalje funkcioniš, ja više nisam deo toga, ali to je bila privatna organizacija koja je sređivala, pa smo naš... Konkretno američka jedna, jedan čovjek koji je to sve organizovao, nas, i onda je on otvarao vrata po bolnicama, i tako da kažem. Ulagao je ovdje, obnavljao bolnice, obnavljao odeljenja i to je trebalo da bude tako da smo mi kao doktori klovnovi uđemo u te bolnice, odnosno da se taj posao ili kažemo, proširi pa da to rade i ostali ljudi koji to mogu i da to postane deo stalnog posla. Znači, socijalno i redovna plata, što se kaže. Ali naravno, to je sad bio, pa je to teško. Kako kad bi otišao sad u socijalnu nešto, da sreš neke papire, bi otišao, a ja sam došao. E, znaš što je zanimljivo, kao mi pitao, evo, 20 kusur godina radi, znaš, ja dosta često vozim na šminka, da li pre ili posle, mene nikad, to me pitaju, kako ti kad se zaustavi milicija? Mene nikada nije zaustavila milicija na šminkanom. Života mi moga. Ali vidjeli su te rekli, znači, neka prođe. Ne, pa vidjeli su. Šta je ovo? Ne, majke mi moje, evo nikad mi niko, a ja baš hoću te mi zaustave, ali nikad mi niko ne. Evo, lična karta, ti od klovna, papira i tako ćeš. Na čime se mi bavite? Pa, ovim. Pa, mislim, ja se bavim tim poslom i to je to, mislim, klovnovski posao, eto, to sam, klovn sam pre svega. Dobro. Znači, ako ćemo da se vratimo, mislim da sam klovn pre svega, zabavljač i to je to. Klovn, znači, klovn će da živi dalje i da... Pa, klovn će da živi dalje. Pa, sada se približava.
su pripreme u toku. Pa, pripreme su u toku za jeste za Deda Mraza, on je već ga zovu i tako. To je moj tajni posao, Deda Mraz, moje deca ne znaju znaš to. A, pa, ono. Znači, ja inače dođem svake godine. Ali, pa, ne, ali pazi, ovdje... Znači, kada se razočaraju zato što je komšija, brat od tate... Ne, Deda Mraz uvijek padne na cipele. Znači, ako se bavite poslom Deda Mraza, znači, cipele moraju imati drugi. U podromu da stoje neke 360 koje nikad ne koristite, ne. Znači, još ti da uzmeš sad, kao lako će, kao, nemaš bratove cipele. Znači, prvo ti gleda ovako detaljno samo i tu si gotov. Tata, znači, ne, u istoj radnji smo kupili, tamo levo od severnog pola. Levo, da. ništa, ću, moraš da imaš sve ono gdje se pripremaš i to. Ide da Mraz ne dolazi iz sobe u sobu. Tačka. Znači, znaš ono, idemo da se, možete da se sredite ovdje u sobniku, ja zaista mislim mogu, ali ja to ne radim. Znači, ja ne dolazim iz WC-a ili iz neke sobe ili sa sprata. No. Kako? Ja sa ulice dolazim. Znači, ja idem gdje sam se parkirao i ja odande dolazim, pa vi možete gledati kroz prozor. Znači, nekako... To mi ni lažno Deda Mraz. Nešto ja se našminkaš ovdje iza, pa sad dođemo ovdje, pa ja sad uđem kao. Pa ne. Šta radi Deda Mraz u toaletu? Pa ne, kao... Kako je ušao kroz ventilaciju? Znaš... E, jedno mi se desilo, radio sam tako nešto, tačnije nosio sam neke poklone za banke, to je kao bio neki posao. I meni se, da izvineš, u WC je išlo katastrofa. Desio se moment da izlazi iz toaleta. Znaš, kako se ono? Ne, ja nisam mogu da izdržim, znaš, morao sam u WC. Prvo ja ušao kao tamo, a to je bilo za starije, pošto, znaš, neke pozivnice delim, pa onda oni idu, imaju svoj neki, ne znam, završnu priredbu, kako znam, za zaposlene banaka. Međutim, kad sam ušao, ja sam rekao, ja se izvinjavam. A bila je patuljčica neka sa mnom je radila. I rekao, evo, patuljčica, pa se vi sa njom zabavljajte, a ja... Sad... Ja rekao, moram u WC. Ja se moram u toalet. Ali dobro, prošlo je kako treba. Ali prošlo je kako treba, znaš. Ali trebalo je... Oba! Ajmo, da radimo sad. A Bože. Znači, haos. Družimo se. Sad kad pogledam ovako suštinski, znači, ti si i u ulozi voditelja, ima isto tu neke otkačene varijante, ali nema ovaj, kako bi rekli, Deda Mraza nema. Deda Mraz je zimski. On je na godišnjem, on je na godišnjem 350 dana. Tam je 350 dana na godišnjem, kovin je non stop tu, kako po potrebi, a voditelj, eto tako po potrebi kad treba da se radi voditeljski posao. Ali tu sam Osman, ne. Ali i Osman je tu ulozi u voditelja isto malo otkačen. Pa ima možda, to, ali tu treba da budem ja, mislim kao ja. A kako se to pojavljuje? To je plava ptica, to je isto dečija. Jeste, dečija mislija što ide. Pa ide 11. godina, 12. već. To je ideja pokojnog Timotija Johna Byforda, jel da? Mi smo svi negdje odrasli na tim dečijim emisijama, mali program, šta ja znam. Ima ih. I baš mi je drago, eto, da sam deo toga, kako bih rekao. Ali 10, 11, 12 godina traje baš onako dosta. Neka traje i dalje, mislim, super, ja volim to da radim. Mislim, zašto ja kažem, ovo je malo otkačeno neki način, da ja kad pogledam neke segmente ima tu, malo i kao i prepirke sa koleginicom. Pa ima, pa dobro, to je sve napisano, znaš, kao... Pa dobro, ali kako, to je lepo upakovano, tako da... Ali jeste lepo upakovano. Da je topić. Sada ja tu izlaziš, da kažem, u taj neki okvir, mislim, u tom nekom obliku gde se na ekranima pojavljuješ i tu se pojavljuju neka učešćstva... Učešće i u nekim TV formatima, kao što su filmovi, serije, sad ću slažem tako. Sad neće me film, majku. Što? Što neće me film? Pa ne znam, nemam pojma. Neće me film. Volio bi da neku ulogu u filmu. Igrao sam tako neke epizode, ulogice u tako nekim serijama. Ali to su tako epizodne ulogice. Ali bih volio neki film. Ne mora to bude glavna uloga, ali mislim mogu biti neki trećerazredni vojskovođe. A to sad, znači, tražio bi nešto, mislim, tražio bi, ako bi bilo u ponudi nešto da odskoči od onog što je meni, pa da bude izazovnije. Ne mogu sada da budem, ne znam,
neki lik, a mogu da budem nešto što ima brkove ili tako neki. Ako on da, nešto sa brkovima. Možda neki taksista, znaš, da izvolite kao uđite, kao, znaš, ne znam. Slobodno me neki turski taksista. Turski taksista. Ili rumunski ili tako nešto, znaš. A moraš da budeš onda autentično. Pa da, pa dobro, to bi se sredio, ali znaš. To ne bi tebi teško palo kada pogledamo. Ajde. A dobro, znaš, možda je to moj put, nikad neću igrati u filmu i to je to. Šta sad, ja sam sad. Sad ja izvodim. Da li ne igram ili igram, pa baš me briga što. Nikad ne reci, nikad. Nikad ne reci, nikad. U tvojoj priči ima, ali, znaš koliko ima, ima pravaca, da, ima, tako da šta će biti da se otvori pravac za film, to će biti malo. Sve se to, znaš, to su neki tako izduvni ventili, bi si klasičan izraz, ali je to tako, znaš. Ovde se izduvavam ovako, ovde, znaš, i onda je to muzika, ne znam, ovo, sve to negde mene čini normalnim. Tebe čini tebe. Mene čini mene. Sorry da nema tih, zar toliko izduvnih ventila. Ne znam, ne znam kako bih, verovatno bih poludeo, pa sigurno bih poludeo, da, jer ja sam tu negdje, pa ne, ja se tu negdje, znaš, izrazim i to je to, baš me briga sad da li se to tebi sviđa ili ne, ali ja se prosto tu opustim, znači, meni ide da Mraz opusti, i Klobn me opusti, i muzika me opusti, i televizija me opusti, ja to sve volim da radim, znaš, nije mi teško. Muzika. Opet, rekli smo multimedijalna priča, sve je to multimedija, muzika. Pa muzika. Kako se pravi multietnička atrakcija, otkud multietnička atrakcija? Kaže, izvini. Nekako, opet, ja moram tako da poredim sa svim tim tvojim, kako bi rekao, pravcima opredeljenja, ovaj, opet sad na neku drugu stranu odskače. Odskače, da, to nije za decu, kao što smo rekli, uopšte. Multietnička atrakcija je jedna određena zabava. Znaš, ja stvarno volim da kažem, ne da volim, nego mislim da se danas muzika ne sluša na način koji se slušala pre. Znači, ja prvo ne znam da sviram bubanj, drugo muzičar nisam. Ti ne znaš da sviraš bubanj? Ne. Znači, nemam nikakav, stvarno, pa ja bubnjar nisam, ja sam zabavljač i to je to, razumiješ? I takav pristup imam i muzici. Ali onda si ritmičan ili nešto tu. Pa ne znam, to imam u krvi, ja se to tako imam, eto. Nije to da je sad baš samo... Sad, dobro nije, ali opet kontrolišem ja to, kako da kažem. I sve to mi što radimo, nas dvojica u bendu, je... Ja uvijek volim da kažem, kada rekao Andrija i ja kad svirao, rekao, slušaj, kad je došao u bend i to, sad mi imamo neki koncert u Novom Sadu, imamo tu, ne znam, pet proba smo imali pre toga za tih pet pesama i treba sviramo, ne znam, sat vremena, pet pesama. I sad se mi tu vežbavamo, znaš, kao. I rekao, slušaj, brate mili, mi sutra imamo koncert ili preko sutra, kad je već bilo, rekao, a ono sve što smo mi sad ovde vežbali, sve što si sad ovde, mi tu sigurno nećemo svirati. Tako da, a šta ćemo sviramo, pa? Svirat ćemo nešto, samo... Ali to, mislim, tako kako smo vežbali te pesme, mislim, kad neko kaže pesma, ja se, znaš, naježim. Stvari. Te stvari, znaš, kao... Mislim, stvarno postoje bendovi koji sviraju pesme, muzika, znaš, ovo je ta pesma, ovo je ta pesma. Ja to tako ne vidim, ni meni je muzika zabava, muziku moraš da gledaš danas da bi je slušao. Znači, mora da... Da, znaš, drugačije je bio Hendrix ono vreme gde si njega izašao gledao, znaš, on sad gledaš, sad... Šta ja sad tebi došao gledaš Osmana kako svira? Ajma, zezam da me zezaš, majki ti. Znači, izdaješ se zabaviš, znači ja moram da te zabavim. Da bi ti možda okrenuo glavu i pogledao i rekao, evo, znaš, da poslušamo malo kakvo je ovo. Ali definitivno nije za svačije uvo, to je definitivno što... Ali zabavno zvuči. Pa, zabavno zvuči, da. Zvuči otvoreno, iskreno i otvoreno, znači, nema nikakve laži. Ali sve su te pesmice, te stvari, nazovi kako hoćeš, sve su one iste ili slične. Samo je emocija, kada se ta pesma izvodi, je potpuno drugačija. Znači, ako se izvodi pesma Nuklearni masturbator, ja moram da oživim sebe u ulozi nuklearnog masturbatora da bih tebi preneo to nešto. Družimo se. A otkud onda sad ako pogledamo ideja o multietničkoj atrakciji? Kako ti pada na pamet? Kako se sklapa to? Šta se tu dešava? To, to je druga strana medalje. Ja volim da se bavim tom u buzici drugom stranom medalje. Ajde, kažemo, života. Tako.
kako vas oni doživljavaju? Kao rock, track, band? O, ne znam. Ja sam to nazvao ekskluzivni težak rock'n'roll. Tako da ako hoćeš da imaš ekskluzivnu muziku na svom rođendanu ili ne znam ja gde, onda ne zoveš nikog drugog, nego zoveš nas. I onda imaš taj happening koji je određeni happening. Do sat vremena je sasvim dovoljno silovanje mozga. Pošto i meni loše posle 45-50 minuta, ne mogu više nešto. A kamo li tebi koji slušaš mogu misliti. Tako da, ali je zabavno, to je sigurno. I nikak, to je muzika koja se ne sluša u kolima, niti na YouTube-u, niti to je užas. To je zato što to pa zato što se to ne sluša, nemaš to da slušaš, to je stvarno, to je... Moraš da dođeš da gledaš, a onda kad gledaš možda i počuješ posle. Ali opet, to je samo muzika za uživo. Bre, kako ti pada na pamet? Ajde, to... Kako mi pada? Kako ti pamet na pamet da sklopite tu priču? Ili da sklopite... Misliš pesmu ili uopšte legende? Band? Ne znam, to je prosto tako se desilo. I od početka je dvojac? Od početka je dvojac, da. Menjali su se ljudi, ali u principu je stalno je dvojac. I sada trenutno koji sastav? Sad je... Čine ga. Andrija Babović i Osman Ahmed. Andrija Babović, bas gitara, tamo neki tone nekih efekata, pedala, ne znam kako to radi. I on isto takođe vokal i ja sam bubanj i vokal i to je to. A kako se pravi? Šta ima zaduženja šta radi Osman, šta radi Andreja? Ne, ima zaduženja u smislu da je muzika u multietničkoj atrakciji po segmentima. Kao, kako se to kaže, kad je nešto se ponavlja. Pa idu, ne znam, idu u lupu, otko znam. U lupu, znači svaki segment je, znaš kako se svira, znači imaš... Početak pesme je ta, tada, pa, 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 to je sve što ja pamtiš. Drugi deo pesme je to, treći deo pesme je ovo, če u smislu strofa, refren, ne znam, ja. Ono kako ćemo mi to da spojimo, sve su određeni lupovi, aj tako da ih nazovemo, koji mogu da traju od minuta, mogu to i 10 minuta, razumiješ, zavisi od publike. I opet dolazimo do onog da publika sama određuje atmosfera, ono što je istintost i iskrenost benda. I nikad, ja nikad nisam koketirao sa publikom i nikad nisam svirao za publiku na prvo mesto, znači nikad to nisam radio. Ne sedneš i igraš. Bukvalno, znači smatram da ako želiš da muziku sluša taj neko i da mu bude lepo i da ne bude lažno, mislim ja došao sviram, nego znači mora meni da bude lepo. Znači ja moram to da doživim 300% sa svojim kolegom i drugarom, moram da se volimo na toj bini i da osetimo tu muziku, da bi ti mogao u publici da osetiš iskrenost. Sve ostalo je potpuno, znaš, lažno, nije dobro. Odmah se vidi, znaš, znači, ne sviram ja, nisam došao da osviram, ej, čao, mali, kako se zoveš, pa gledam, kako će da li neko reaguje. Znaš, da li mu je lepo? Našao sam ovom odgovaram. Znaš, kao, ne. Ne, ta vrsta, to ne. Znači, samo nama mora bude strava. Prvo. Znači, prvo mora nama da bude fenomenalno lepo, da mi osetimo tu energiju koja tu se okreće i na taj način možemo iskreno da predstavimo tebi kao publici. I onda se dešava razmjena energije, kao kada gledaš, ne znam, lepu umetničku sliku, skulpturu i šta je. Onda se dešava ono, e, ipak su ovi za ovih nenormalni su, bre, grmeli smo sad vremena. ali da, to je tako, mora tako, ja tako vidim muziku. Između ostalog se dešava tu i Bix. Pa Bix je bio, da. Mesto, kolebka, muzike. Bilo je fenomenalno, da. Bilo je fenomenalno dok je trajalo. Nismo nešto mnogo mi bili u Bix, ali bili smo, da, ali pošto smo izašli, nego... Nije to trajalo toliko dugo. A nije trajalo toliko dugo, ali ima jedna stvar koja se desila, koja je trajala. Pa kao fizičke trajalo, mislim, ajde, ali ono što se dešavalo kao lepota nije trajalo dugo, možda par godina, koliko se na to... A pesma, multietnička atrakcija kojom vi doprinosite i pravi se neka ludnica teška. Kako to nastaje, tu moraš, kako je to... Pesma kao pesma, ne znam kako nastaje, prekažem ti, ona je deo, nisam ja pesnik. Znaš, ne znam ja da sednem da napišem tekst, to postoje ljudi, moji drugari, kolege, koji sednu i napišu, znaš, napiše tekst, čoveče. Meni to padne na pamet i ako ja nemam nešto da zabeležim, da zapišem, kao što nikad nemam, ja zaboravim to. I to zavisi od mojih, verovatno, pretpostavljam ono što mi se dešava u životu, pozitivno, negativno, pa sad to nekad izađe, nekad ne izađe, uglavnom ne izađe.
Znaš, pa tako, ne znam, pesma, recimo, Veliki grad, tog prvog albuma, koji je jedan i jedini, posle smo trebali da snimamo album, pa nismo, ali imamo materijal. Naprimjer, taj Veliki grad mi je pao na pamet u 2 ujutru, bio je kišni dan. Se kaže kišan ili kišni? Kišni dan. Ovdje se kaže kako to kaže. Kišni dan. Titlovaće nas dao. Kišni dan je bio, kod hotela Moskva sam prolazio, u 2 ujutru sam išao kući i palo mi na pamet. I onda se zapamtio, došao sam kući, imao sam bas gitaru. Imao sam ja to tako, znaš, zabeležio sam. I ceo tekst mi je pao na pamet, sve mi je palo na pamet. Eto, to je jedno od retkih, tako, 2-3 tako su mi pale na pamet. Znači, čekaj, bas gitara i bubanj i sve to, a kažeš ne znaš da sviraš, to je pa, samo ne, u koji... Pa ne znam da sviram, mislim, znam da sviram bas i znam da sviram bubanj, znam, ne znam, ali znam tako. Što bi neko rekao, ne znam da sam svirao za neki band, su me zvali, ajde kaži da sviraš bubanj ovaj, rekao, ljudi, ja ne mislim, glupo je, ja sviram bubanj u vašem bendu. Ne, ali mi sviramo, znaš, one skinute stvari, mi pa ćemo da idemo, ne znam. Po kafićima, ne treko, ali ja ne, to ne može. Kako ti objasnim? Ja nisam to. Ajde, samo ti dođi. Reku, ajde. Mi smo krenuli da sviramo, a ne, znaš, ja nemoj da sviramo, znaš, je Michael Jackson. Ja ti joj krenem, međutim, ja već odlazim dalje, ja sad ne je dosadno, sad tu ja samo to, ovi sad sviraju, pa me gledaju, znači ne, pa onda posle toga ide parni valjak, pa posle parnog valjka ide Bajaga, pa posle Bajaga ide, ne znam, Aerosmith, pa posle Aerosmitha ne znam šta ide. Ja to sve sviram kako ja hoću. Ja stvarno ne mogu da sviram Bajagu, znaš kako se svira, jer mora da se svira to tako, pa tako mora da se svira, ali tamo su, pa tamo su pijani ljudi koje vole to slušati za Novu godinu, ali ja to ne mogu, meni to mi je to dosadno. I onda su oni rekli lepo posle probe, bio si u pravu, ne možeš. Trebali smo to poslušati. A si se naljutio na Lamu kada je... Ne, nisam se, nisam, meni je to bilo strava što je napravio. Da, zato što nekada li je ovaj... Party Breaker, o, pa bože. Neko se naljutio, mislim. Neko nešto tu pomenuo, pa nije to ništa bilo... Pa nije, ozbiljno. Znaš, neki su se uvredili, mislim uvredili, ne znam zašto bi se uvredili, meni je fenomenalno što nas izvređao. Na kraju kraja mene prvog prozivao, ja bih trebao se naljuti. Ali dobra forica, ok, o, kako ne? Lupići, ja, sve, svi znaju, oni što ne znaju, sad znaju za band. Imamo i besplatan spot, tako su i rekli, šta imam da se ja ljutim. Pa naravno, pa i tebe smo prvo spomenuli, šta hoćeš? Pa imati spot i sve. Nema šta, pa treba. Šta ima da se ljutiš ti sad kao? I ti si prvi, tebe smo odmah kao, eto. Ide u negativno, ide u pozitivno. No, ne treba, to je muzika. Pa ne, super je. Meni je ta pesma fenomenalna. Družimo se. Pored muzike, opet ostajemo da kažemo u umetnini. Dakle, onda sada slikarstvo dolazi. Kako? Ko hobotnica to je? Šta ti je? Ovom rukom crtam. Ne, slikarstvo mi je... Opet ja da slikam ne znam. Niti ima škola neke. Sve radi profesionalno. Sve radi profesionalno, ne znam ništa. Stvarno ne znam da slikam. Mislim, to mi je ono kao... Ali neko mi je jednom rekao da... Ako hoćeš da budeš slikar... Ako hoćeš da budeš slikar, onda moraš da crtaš. Moraš da si crtački, tehnički potkovan. I moraš svaki dan da crtaš. 4-5-6 sati trebno, znači svaki dan. I moraš da imaš, tako mi je super mi je objasnio, Borko, mislim zove Borko Buđelan. Samo tu jeste, pucam. Borko Buđelan je to rekao, slikar kaže. Moraš da imaš crteža do plafona. Ja sad stalno zamišljam, što korat? Koliko je to crteža? Zavisi koliko ti... Koliko ti moraš da crtaš? Ovako ili ovako? Ovako do plafona, brate. A ne, ovako da stoji slika ili jedna na drugu? Ovako, strane pet. Ne, ovako. Pa znaš koliko ti crteš, znači... Da ti to uđe u ruku. Ja stvarno niti imam talenta za crtanje, niti imam vremena da crtam, niti imam živaca da ja sad uzem precrtavam moje piksle. Ali nikada nisi odustao od toga? Ne, meni se to javilo... Pa prvi put kad sam video, ne znam, Salvadora Dalija, kad sam video tako Van Gogha, kad sam imao prve kontakte sa tim umetnicima slikara, meni je se to... A je to bilo kad si bio klinac ili kada... Pa bilo je kad sam bio klinac, da, tamo, ne znam, 17-18 godina. Da, dobro, tada u neku ruku koliko toliko si stasao, misliš možda ono baš... Ne, stasao sam u smislu da sam počeo da shvatio sam da imam oko, da mogu da prepoznam dobru sliku, mislim, stvarno mogu. Dobru sliku. Ja volim dobru sliku. Ja plačem kad vidim lepo. Imaš od tih tvojih radova kada pogledaš nešto, kažu, a on je baš dobro? Imam u smislu da...
mi se povraća od svakog toga. Što? A zašto su odvratni na kraju krajeva i, znaš, oduševim se na prvi moment i onda, mislim, šta ti sad tu razumeš? Ja tu je fora kod vas umetnika, ti ja možeš... Ja sam tu sad sve neke pare zarobio u te neka platnacu, pokupovo. Ali zanimljivo to što sam ja to krenuo, razumeš, kao sve to i to, i radio sam neke slike tamo, 2000-te, ne znam, 90 neke. To su, i to i dan danas imam kod kuće tamo, kod Keve u selu, i to tako stoji. I onda sam imao jedan prekid, potpuni prekid, ništa pipno nisam, jer me ne zanima šta ima, mislim, šta ja, nisam ja ni slikar, nisam ja slikar. To je moj poziv da ja slijem slika, volim baš dupe. Ne, ne, toliko da vremena, mogu 15 minuta trebam ovo. Ne, sad kao ću da slikam. Ne, neću slikam, ja nisam slikar. Ne zanima me slikanje kao tako, nisam ja slikar, ne bavim se ja slikarstvom. Opet je to meni način, kako da kažem, zabave neke, da se ja istrošim tu. A može to biti hobi? Je to pa meni to jeste na kraju hobi, eto. Ali kažem, to je bio jedan prekid koje traje jedno 15, 16, 17 godina, da ja pipno nisam ništa. I do sad, do ovog proleća, gde je meni opet dunulo mi nešto u glavu, čoveče. Probudio sam se. Od prilike taj fazo, rekao, imam neke ideje, čoveče. Ja sam sa sobom, imam neke ideje, možda bi ja sad mogu to. Imam neke pare sad ovde, možda potrošim. I otišu i kupim jedno platno. I naslikam jedno 40 slika, nek tamo. Tipa, format, metar sa metar i po. Pošto sam, kad sam bio u vojsci, onda sam upoznao sam ovog slikara Jeremić Dragana, koji mi je objasnio kako se zateže platno, kako ona jeftinije to zateže, na koji način, koje sa tom preparature meša, koje četkice i to. I... Ali čekaj, ti praviš i run. Da, pravi, imam, to su originalni... Da, moram spomenem da sam jedno vrijeme bio Man Black & Company, znači moj taj neki slikarski... taj neki, se zove Man Black, kao, znaš, ne znam ja zašto, ali tako. I jedno vreme sam, to su originalni, kad ja napravim sve, mislim, kad napravim, zategnem platno i sve to, onda je to originalan Man Black rad. A kada kupim samo... A kada kupim onda nešto, onda je samo Osman. Onda je samo to Osman, odnosno Ahmed, odnosno, ja više volim da... Nekako, okej, okay, kupiš ti to platno, ali više volim mrtav materijal, znaš, ja volim da nađem negde. I uče sam, na primjer, sinoć, bukvalno sam donao neku liku fioku, sam luku, znaš, što sam neku ostavio. Mislim, ništa novo bučiš kući džubre, mislim. Naravno, pa ima znaš, to. Ništa, nisam ja jedini u još tome. Još ako je umetni, ali znaš, ono, može, znaš kolika fioka, znaš koliku fioku sam ječe, tako neke fioka, ulika, razumiješ, on si ima dršku, ja, fino sve, ono, kući tamo. Stavio. I tu će bude nešto, razumiješ, ne znam šta, ali nešto ću naprimjer. Jedno kada se probudim. Nešto kad se probudim, nešto kad se nešto desi. Ali kažem, to su, to, da, znam da zategne platno, da duče malo se iskezeče, ali je, bože moj. Sam te pitao, da li praviš sve, jer sam jednom probao da napravim ogromno platno, sve ali nikada slika nije mogla, pa ja našao ne može, da, uvek se iskrivi, da. To već moraš, budeš umetnik. Da bi to uradio, ili da imaš mašinu. Ostalo je iza. Pa ne, stoji ovako, razumeš šta ti to treba, nešto ovo, ono, ali nema veze, to je okej, šta? Kupio ne još neke krive, da. Pa može, zakucaš tamo, vati, kad ga staviš u ram, on će... Ušapiš ga i ćao. I, znaš, nema tu sad šta, to je bitno je da se ti sad izraziš i da to bude okej. Družilo se. Nije se onda ugasilo od sada proleća? Nije se ugasilo. Od proleća još je tu. Sad je opet prestalo, opet primjer. Evo, prestalo je. Znači, trajalo je od... Majk mi je prestalo je, ponavno nemam više ni jednu ideju i neću se baviti slikarstvom. Znači, sad samo se bavim aranžeranstvom. A tebi kada dune ti napraviš 40 slika, pa onda ti znači, se ne radi, sam napravio, pa... Bukvalno sam napravio 40 slika, bukvalno. Znači, ne znam se. Šta će desiti kada sledeći put? Ne znam, ono, stvarno bi, ja sam svaki dan odbacim klince u školu, vrtići to, odi kupim platno, ovo me stalno zezalo. Inače sam pratio poskupljenje platna, bilo je prvo 2,5, pa 2,800, pa 3,5, sad je 4. Rekao, bob, te pa... Je to jedan od momenta zašto se ugasilo? Nije. Ali ne, ono, uložio sam sad tu, znaš, kupiš boje, kupiš auto, autolakove, mislim, ja sam nitro više, volim nitro.
Malo. Dok se bojim. E, jedno vrijeme sam se bavio i volio sam da slikam auto lako imam, pa sam to radio, tu sam zarađivao pare i što. Tu sam vidio ono u gradu što odrade, to meni nenormalno. Pa ja, to je, to nije ništa spektakularno, ali... Zato što ti možda znaš tehniku neku. Pa znam, da. A i opet sam je sam izučio. Inače, mi je potpuno... A desilo se tako da sam iz sela došao u Novi Sad trbuhom za kruhom, što se kaže, i nisam znao kako zaradim pare. A kupovao sam za 100 dinara, 1 dinar, 90 para je bila jedna žbica od bicikla, znaš. Ono. Da. I jedan sam razmišljao sam koji način je da zaradim pare, svoj džeparac, pošto užasno, već, znaš, sad idem u Novi Sad da živim, kao sam. I prolazim pored gvožđere, tad su bile gvožđere, i ako pogledam, ono žbice od bicikla stoje 90 para. To! Pravit ću narukvice. Od žbice? Od žbice za bicikl sam pravio narukvice. Čime si ih krivio? Imao sam specijalnu tehniku, malu krpu i cvngcangle one, razumeš, i to sam ono pravio. Oblike. Trgovao sam sa decom klikere, znači odnesim naftaš, brate. Oni meni daju... Ili obratno, da, obratno. Ja im odnese šestoperac ili tako nešto, ono, klinci po Novom Sadu i šta ja znam. Gdje god sam ih vidio, nisi kliker, ja im odnesem pun kesicu, brate. Prezentacija. Puna kesa. Clicker and Company. Da, Clicker and Company. Punu kesu klikera za 5 ovih ili za 10 naftaša tih bez onih. I ja od tih prodam, znaš, meni je narukvica bila 100 dinara. I ja, cap, cap, cap. Znači, ja kupim 100 narukvica za 100 dinara, prodam jednu za 100 dinara, a 90 mi ide u džep. Znači, sa jednom otplatim 100. U kakav biznis kad bi ja to tako mogu danas? Pa to gledam, čoveče. Znači, bukvalno. I onda dođu, onda sam tu provalio da sam dobar prodavac. Dobro sam ja to prodavao. I onda si se zaposlio gde? onda su me zvali, da, a zanimljivo, znaš, ja napravim narukvicu i sad dođu žene i rekao, dođite gospođe, ona, znaš, ono kao, ja je stavim, pazi, tu sa klikerom, pa sa, pa onda onaj venac iz bajsa što izvediš, one, pa ima male one kuglice. Kuglager? Kuglager, pa onda napravim tako da se ta kuglica kreće, ide po tome, znaš, kad okrećeš, ona ide levo, desno. Pa sam onda našao, slučajno, naletio na peskirane, crne su bile žbice. To su bilo malo skuplje, 120 dinara. A koliko je košta narukvica? Pazi, ja istrgujem ovo, znači ja mogu da ti poklonim ako hoću i 5. Ali onda se sećam da sam to mora negde da stoji. Znači, onda stavio sam, volio sam svoj bajs, bajs sam sam napravio od raznih delova. I uglavnom je bio rogov ram, pa onda znaš rog bajs. I onda sve je bilo zategnuto, kao praćka je bilo. Uvatim ga za sicu, znaš kako sve svetlo, dinamo imao iz Austrije. Austrijski dinamo. Dinamo ono što se klikne, nasloni se na... Klikne što se ovako nasloni, pa sam imao prekidač, sam napravio, pa kad hoću da mi radi zadnje svetlo, a da mi ovo spusti, onda pritisnem ovdje, on oduzme struju, radi mi zadnje svetlo, a ovdje je spušteno svetlo. Razumeš, kad idem recimo u suprot nekim kolima ili nešto, da mu ne bi... Gasiš duga. Gasim duga, onda kao on prođe, ja mu podignem kao, znaš, ili malo blendam. Pazi, e. Pobego sam. E, ali pa sad ja u Novom Sadu i sad razmišljam kako, znaš, u sve vrijeme dok ja izađem u centar grada, sve vrijeme tamo momak jedan slika. Neki Aleksandar se zvao, koliko sam znao, sve sećam. Sad ja, znaš, razmišljam neko, okej, pravim ja te narukvice tu i sad te žene dođu, kupuju. Da, anegdota je da ona meni stavi, kaže, ja, on mi nešto podsjeća. Pa rekao, pa šta, rekao, niko nešto me je umeo poznato, nešto, rekao, pa šta mi pokazuješ, kao, točak, pa rekao, točak, ja, da sam ja moguće, sam dala 100 dinara za ovaj čelik, traje, rekao, mesec do mesec i po dana, onda požuti, ali, ja vama poklanjam još dve. Ali sve su bile zakačene, pošto su ove Romi, znaš, se kupljaju ove kartone, ja došao i rekao, može jedan crni karton parče? I onda sam izrezao ovako i stavio ovako narukvice, stavio na bajs starinski i napisao originalne Mendlek narukvice. I sedim i kao pravim. I sada ja to sve pravim, znaš, tu prodajem, znaš, dobro sad to zaradim, ja tu 3-4 dinara, znači da je svaki dan. Međutim, onaj dečko tamo zaradi 5, 6, 7, 8, 10, razumeš?
A, rekao, ako možeš, ti mogu i ja. Družilo se. I u tom momentu odustaješ od narukvica? Udustajem od narukvica. Gasi se. I ja sad prelazim, slika, uzimam pare sve. Živio smo nekom na nekoj gajbi tamo. I uzim auto, lako, ja sad tu vežba, trošio sve pare. Vežbaš u stanu? Ne bilo neki stan, pa gore je bilo nešto otvoreno. Upropastio sam tom nekom čoveku neki iznjekani tepih, poslije mi i to naplatio, ali nema veze. I bio mi drugar Sloba, on je vajar bio, to smo živio u Novom Sadu i sad sam vraćao kući za Beograd, koji idem ja. Pa dečeru vraćam za Beograd, brati, sad ja sam slikar. Čama, mene, da imaš od iskustva jedan da mišljati. Znači, brate, ne, imam paket uništenih onih autolakova ili dva, ono, po šest boja, razumeš, i znam. I tako krenulo, znači, pošto sam rasturao. Znači, imam malo prstu. Trebalo bi mi sad da se povratim jednu garnitura, ali sam bio jako otrovno, znači, imao sam ono sve. Da, moraš da budeš on znači. Ali onda si drogiran od toga, stvarno, jako loše. Ja sad ne podnosim taj miris i tako dalje. Uđe ti kroz pore, znači, ja sam imao profi masku, sve. Sveća se pošto radio u Knez Mihajlovoj ovde, gde je prva ova fontana, jel da? Da. Pa, da. Fontana, pa kad kreneš prema Kalemegdanu, prva, druga, treća bandera, tu sam bio frajer. To je moje mesto. To je moje mesto, brate, bilo. A i radio sam od 9 do 11, recimo, pola 11, onda dođe kontrola pa me otere. Ali ja sam za to vreme... sam za to vreme zaradio, tu su bili dolari, marke, dinari, sve su mi davali. Hteli da me vode u Istanbul, Turci kad dođe, kad znaju da se čujem, kad čujem da se zovem Osman, ho, la, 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 te ideš ti s nama, reko, deću, pa te ili Ulcilj da me vode, Albanci, ovi, oni su, znači, majke mi, devojke me napadale, gejevi me napadali, svi, sve, znači, ali ja, znaš, pa kao, znaš, ja sam ovako, neki imao sam neke ove Isusovke, ono što se kaže, male, pa ovako šorc, ovako do ovde, a ja zgodam, mišića, sve, obično, majke mi, malo brčići ovako, pa ih ofarbam u crveno ili u žuto, zavisi kako mi dođe, pa kosu malo, tako ko ti, pa malo tu nešto, pa šorc ovako, pa ono, majčicu ovu kao mornarsku, razumeš? Pa dole kao 2-3 crteža, nema mnogo, to sam provalio, nema, ne izvadiš sve, jedan, brate. Drži ih malo, ne znači. Malo, on se tu skupe ljudi, a ja stojim, znaš, ovako, naš naslonje na banderu, ono, kao razglednica. Majke mi, znaš, i sad to krene. I sad i tu, to slikanje autolakovima je gluma čista i mešanje boja i to planete, kako su, to sve kupuje. A čekaj, stvari, ja sam mislio da to na kraju krajeva pogrešno umetnime, ali eto, sad ti mi radi to. To ja tu u WC ne bi stavio. Znači tu fore što radi. Samo, brate, tvoja gluma. Kako ćeš ti to da izvedeš, na koji način ćeš to njima da prezentuješ. I to je to. Dešavalo se ne jednom, gomilu puta da kupe sliku, a da ni ne znaju šta će bude. Ne znam ni ja. Znaš, ja sam imao neke špaklice drvca, ja sam tu izrazivo nešto. Ja nisam imao ono šablona, oni stave delfina, da. Pa napravi, ja to nisam nikad radio. Ja sam ovo, stavim sliku, napravim boja, stavim tu planete, to kupuje sliku u rad i ti sad tu uzmiš ono, izdereš ovako, nešto i si onda... Poprskaš to poprskaš su... Poprskaš nešto, zvezde. Podigneš ono i svi... Vatraž! Majke mi, znači, i onda ti samo podigneš ono i svi aplauz tu, ono, 100 ljudi, bok te bude. Sad je to, ono, izvikano, ali stvarno je, efektno je nekako, znaš, kupe, brate mi. A čekaj, koji je tvoj onda, bože, muzički, slikarski pravac? Nemam, kad mi dođe. Pravac. Ne, pravac. Ali mnogo otrovno. Mnogo otrovno. A imaš neki idejni moment, koliko knjiga si uradio do sada? Bože, knjiga. Slika. Ne znam. Ovaj, tih. Da ne računam te, tih si... Pa ne znam, nisam mnogo uradio. A recimo... Ovamo si imao 40. Ovdje imam sad 40. I tamo imam, ne znam, kod kuće. Pa jedno stotinje kako je dole. Ne, ni toliko. Ali je malo. A u ovih autolakova sam to stvarno mogu. Ali stvarno sam zaređio mnogo para. Pa verujem da jesam. Sad u proseku, recimo, ja sam nešto računao, kad bih ja to sad ponovo radio, to je zarada bila, recimo, da sad ti, za tih sat vremena, dok me nisu oterali policija, zarada između 150 i 200 evra na tamo uredi. Znači, to je bila takva zarada, do 300. Nađite nas u Knezu. Znači, do 300 evrića... Bukvalno daj! Znači, toliko. Znači, bukvalno to. Svaki dan sam imao pare. Majke mi, života mi.
Šta se desilo onda da te tupe? Policija se... Ne, posle slikao tamo kod konja sam onda stavio, ali to mu više nema prometa, to je manji promet. Bitno je da se nalaziš na šetalištu i da dobro izgledaš, da dobro glumiš to kako radiš, iako ne znaš šta radiš. Valu, i, da to, i da ne izneseš mnogo slika, izneseš jednu, dve ili ni jednu, a sve ostale tu. Mi su čak vadili odavde, ono, kupovali. A ima negdje možda u malom mozgu sada neki novi pravac koji je metina... Pa jak to, moj okre, to je to. Šta bi ništa moglo pasti na pamet, ne? To je bukvalno kada se probudiš i to je to. To ti dođe. Mislim, ja to ne shvatam, ja slikar nisam, stvarno. Mislim. Ja to sad tako shvatam kroz neku šalu i to, ali slikar nisam. Muzičar nisam. Možda od svega toga sam samo klovan i to je to. Ali od svega toga si imao dobiti i... Pa sve se to nešto povezuje. Možda zato što ja to radim iskreno, ja sam iskren u tome, sad tebi, što bi rekao drugar, znaš šta osvrne, znaš, okej su ti slike, lepe su, ali možda može jedna da se stavi recimo u spavaću sobu, ali ove ostale, baš treba neko da ima stomak za ovo. A ti onda budeš umetnik, kažeš, ne treba stomak nego oko. Ha, evo, imam dobro oko, imam oko, to neskromno tvrdim. Ne, kažem za tebe, nego znam, znam, ali kad već spomenuješ oko, to imam dobru sliku, tačno znam da je dobra slika. Ne, kad pogledam sliku, još abstrakcija, to ništa ne vidim. Mislim, ja mogu da vidim, brate. Nisam, uglavnom se bave sad abstrakcijom, to mi je... Ali šta je? Znaš, pa nije to tako, znaš. Isto ti nešto padne na pamet, ali ti to na svoj način nekako i... Ako se zove onaj slikar... Polok ili kako se zove. Znači, da bi što sam mu bacao. Jeste on bacao tu farbu, što ja znam. Da, evo ti probaj da naslikaš. Probaj da naslikaš neku abstraktnu sliku, pa kao. E, vidiš, to je sliku. Pa ne, to je slika, možda budeš svesta da, znaš, od ovih četiri slika ja mogu da kažem sad ovih novog, to oslobađanje mene, aj tako da kažem. Sve vreme ti negde kao volio bi da budeš ovo, volio bi biš ovo, pa onda sve to ima ti nekih primesa. Ali da ti sebe oslobodiš, tipa da voli me baš uvo kako se slika nos ili crta, ja ću nacrtam kako ja hoću. I tačka, ne zanima me. Što da mi sviđa, znaš. Ko je radio to? Ko je radio? Pa svi negde i, znaš, ono deče slikarstvo, znaš, taj pristup je u stvari dobitna kombinacija sa one, znaš, ti si kao osoba uvek si negde, znaš, opterećen. Glava ti je opterećena muzikom ovakvom i automatski automatski ti ćeš praviti takvu muziku ili nećeš, ali ćeš na kraju napraviti slično. Jer prosto nisi genijalac. Zato je tvoja muzika tako malo tvoja. Pa moja, znaš, sad treba svega, znaš. Družimo se. A šta slušaš ako? Pa volim, slušam Franka Zappu, to slušam ceo život. Mislim, ne slušam ceo život, ali... Ali je to uvek na playlisti, ne može je, da se zaobiđe. Frank Zappa se sluša, za one koji ne znaju kako da slušaju Franka Zappu, otkrio sam, evo, male tajne. Velikih majstora. Kad usisavaš kuću ili spremaš, kad nešto radiš, znači Franka Zappa, pošto nema što je od njegovu diskografiju, ili kako se već kaže, kinometografiju, diskografiju, nema što ti to pohvataš šta je on tu svirao. Tu gomila albuma ima i live i ovako i onako. Nego ti to lepo pustiš kad nešto radiš. Ali ne previše tiho i ne mnogo glasno. Jer je iritirajući dok ne uđeš u fazon. Nego nešto... U koji fazon? U fazon spremanja ili u fazon slušanja? Ne, ti spremaš i to on tu radi, razumeš. On samo se ređe. I onda kad ukapiraš, treba neko vreme, ali kad ukapiraš i kad shvatiš, to je strašno. Ali evo sad da odskočimo od toga, ima jedna stvarčica koja apsolutno nije vezana za umetninu. Možda ima malo, rekli bi da je finta ili neki dribling da je umetnina, ali fudbal. Fudbal je dribling bio, nisam bio dribler dobar. Ali sam bio jak. Kako muzika, slikar. Pazi, bio sam fudbaler, od 6-7 godine sam igrao vežbu. I eto, mogu da kažem da mi je fudbal stvarno više od ruke, brate. To sam, levonog sam, da, imao sam dobar šut. Jako sam dobro osjećao fudbal, znači to, ja obožavam. Ne volim da gledam fudbal, znači nisam pogledao 5 utakmica u životu. A si volio da ga pogledaš? Navio sam za Zvezdu, kao i to, ali volim da igram fudbal, mali pogotovo. Pa koliko, od 6. do koliko je? 6. 7. Pa jedno, znaš, onda je Bečej, ja sam igrao za Bečej kao za podmladak. Tad je bio prva liga, ali sam voleo, tad je krenuo i taj muzički moment, pa sam imao neki band, zvao se Televizor,
pa smo mi bili punkeri i šminkali se, pa meni to bilo zanimljivije da imam se šminkam i tako dalje, nego da igram fudbal. Pa su me kudili treneri, pa sam trebao za Vojvodinu da odem na probne utakmice, pa nisam otišao. Zbog muzike? Da, išao sam da to, zanimala me muzika. I a nije trebaš sad da kažeš naš uklješteni ovaj skočni, to mi je uništilo mi karijeru. Ne, nije mi to uništilo. Uništilo mi je to što nisam bio nije mi žao. Nije mi žao, ali bih bio odličan fudbaler. Možda ne prva liga, ali je neka druga liga, tako neki tim bih sigurno igrao. Ne znaš, ni tada nisi pa, bio ne baš ali to me odnilo neku drugu stranu više, uvijek je bilo šminkanje. Celu srednju školu sam nosio, krao sam od mame i od sestre ovaj, ugledalce, kreon i ruž, to bi bilo uz knjige, to sam morao. Ali nisam ja bio mnogo, nego malo samo, znaš, da sam se lepše osjećao. Da budeš otkačeni. Da. I čekaj, kada prestaje? Bio gej, znači, nisam bio gej, nego prosto mi je lepo bilo. S koliko godina fudbal prestaje? Znači, pa ne znam, recimo sedam. Pa išao sam, ja sam iz nulte lige, to otišao sam za treću, u Bajmuku sam igrao, to su me pozvali kao. I tamo su me zvali Srba. Znaš, ono kao Osman, pa da ne uveš baš Osman, tamo i to. Srba, vamo. Pa Srba, da, i onda kao ajde. I, znaš, iz lige gde se ne trči uopšte skoro, ja sam odlazio tamo, otišao tamo da ne znam, da trči 22 km dnevno se trčalo, prepodne 11 i ovako iz vežbe snage i curla mi krv iz nosa od pritiska, znaš, baš je onako bilo, to se sećam. Ali sam dobro igrao. Pa onda sam povredio, sećam se, povredio sam ligament ovde, ili se zove, prepon, izvini, ligament prepona i bio je maser, ne znam da li je živ, nadam se da jeste bio u debeo, on je za reprezentaciju Jugoslavije masirao. Ja sad ležim ovako, kao, pa Osman, ja rekao, izvolite, kao. Pa sad ovde, kao, pa me stiste ovako, rekao, ja, kao. Da, ni povreda. Kaže on, pa ti si malo pogrešio sport. Rekao, što? Pa dobro, jes talentovan si, okej, okay, u redu, ali treba si na boks da ideš ti, dečko. Što? Ta, mališ, kakav si, brat, imamo da ih malo mlatiš, o, pa stiste, znaš kao. A tako da... Zalipaco foru. Pa, zezo me razumiješ, znaš. I onda je došla vojska, onda sam išao u vojsku i tada sam bio u vojsci i to je tako. A se sada odigra nekada futbol? Se... Ne, ja bi se sad povredio. Ma ne, povredio bi se. Pa neki mali taj. Ne, što ništa? Nema šanse, povreda bi bila odmah. Polomio bi se. Ceni. Pa išao sam u košućak, sam krenao pre par godina, malo skida kilograme, znaš, da budem opet Conan, uvijek sam bio Conan. Pa sam se malo ugojio, razumeš? I rekao, ajde, kod ide malo da vežbam, onda vidim ovi malo mlađi, oni, brate, lete, lete tamo, znaš, vidim ga sve prsti, kao, znaš, uvek, i rekao, ja ću, bato, no, nije bilo još trim staza, ona urađena, i zapnem čoveče, i sad tu neke bile cure, razumeš, i momci kao vežbaju, i ja od 300 kila ovako, 5 metara, padnem. Sa labodi pad. Tako sam pao. Okšu, puš, i sam ko, okrećem se, ono, pršina se digla, a oni ovako gledaju. Tš, kao, brate me. Ja povredio sam nogu, skrivio se, totalno sam se povredio. Znači, ne, možda ja imam želju, ali više ne može to tako razumjeti. Ja, ali ja ustao, znaš, kao nije mi ništa, kao ono tamo cure. A se otrču ili si još jedan? Ne, očeto sam, kao, znaš, tamo iza. Kao Benny Hill, daš kao. I onda sam lepo fino do kola i ušao lepo u auto i rekao, batice, okej. Okay, to je to. To je to, sad od sutra kad ovo prođe, imaš polako. Znači, nema ukne. Sad si otišao trenira, završim. Ma ne, ja otišao, da. Kako, nemoš to tako. Družimo se. 200 stvari radiš, 200 pravaca. Kako ti kad ideš u šoping, kako tu ti se gleda? U šopinzima. U šopinzima. Ali ja vrlo lako nađem. Pa ne, ja vrlo lako nađem sebi. Kaže mi ovaj drugar, kaže, otišli smo zajedno tako jednom u Ušće. Volim da odim u Ušće, tako te, nešto. Iako tu... Obično meću. Ma ne, brate. Eno ga futbaler, eno ga slikar. Ma ne, to niko ni ne zna sam bio futbaler. Ma ko zna da sam slikar, niko ne zna. A dobro. Ja sam bitno da sam ja napravio Instagram stranicu. Na Instagram stranici možete da mi naći, ne, šta? Instagram stranicu tamo ima... Zapratite. Tamo, brate, niko ima jedan like ili dva. Ja kao sve furamo, stavljam svaki dan slike. Nebetne su likovi. Dimenzije. Gledate, vidi neki Picasso. Ma niko tu ništa, razumeš. Kao, kupite sliku. Kako će kupiti tvoju sliku?
boli guvka. A po, kao napravi izložbu, kao što ne napraviš, vidi koliko ovdje. Kome napravi izložbu? Čekaj, kome da napravim ja izložbu? Stvarno, čoveče, kao ja napravim izložbu, pa ne idu, ne, ja mislim da ljudi ne idu na izložbe, ni ovi slikari koji su slikari, poznati slikari ovakvi, onakvi, talentovani i tako. Neće mi ne dođe gledati moje slike poligovu. Razumiš u to, ništa od toga nema. Ali možda te doživljavaju kao neki otkačeni umjetnik koji kaže da ne zna da radi, a radi. Ne, mislim ja to. Meni to je jedno određeno iživljavanje koja tako izbacim i to je tamo u garaži dole stoji. Aranžirano, lepo, do duše, nikad ne znaš da će neko da naiđe. Sve, znaš, ozirš, ti imaš telje, razumiješ? Imam atele. Imam atele. Atele. U ateleu je sve tamo, pa ko hoće nek dođe. A kako kupuješ, tamo radite da mraza rečiš? Kako kupujem? Ba, obično stvari koje su jeftine i neće niko da kupi. Uvijek se zakačim za te. Što tako, mislim? Što kažeš drugo, brate, pobegu od mene. I kupujem dosta često na ženskom odjeljenju. To mi se sviđa. A kako, evo sad malo pre kukaš, trči mi onke lažu kako na ženskom odeljenju. Pa zato što sam pronašao neke prodavnice koje imaju malo veće brojeve. Za Bertu. Za Bertu. I onda, znaš, imaju, uobično su ženske farmerke, ženske pantalone ili tako neke, mnogo su bolji krojevi nego za muškarce. Doduše, onaj deo gdje ti je to, je malo drugačiji. Ali, Bože moj, nemam problem s tim. Stane pa se pogledam, a? To je to. Ma, nema veze, razumiš. Ali bolji su krojevi. I onda sam provalio tako te neke prodavnice i obično tamo odim pa kupim. Oni misle da kupujem za ženu, ali ja kupim za sebe. Nije mi žena toga. Ne, cipele tražim na internetu, posle ih ja farbam i to sređujem i... A dobro, to mi je ono, opet umetnička neka... To mi je to, ali tako mi ide shopping, nemam ja naš, nešto. Znači kupuješ na netu? Jesi pa, imao momena da kupiš, a da dođe Bog, znaš, mislim, hoćeš ovako, dođe onako, izgleda ovako, ne izgleda onako. Jedno sam da kupio s neta neke cipele, došle su slične. Jer znam kada naruče, ne pojma. Ne, došle su slične, te nisu bile dođe, te pikčići. Dođe za čašu, ono. Ne, dobio sam ih, bile su okej, okay, samo ne vrede 7000, nego vrede 3 ili 2. I nisu to one sa slike. A dobro, si ih prerađivo? Molim? Si ih prerađivo, pa pravi. Nisam, ove su kao lepe bile. A koja je glupost, na primjer, po pitanju tih odevnih za frkancija, mada opet nema šeće gluposti jer je klovan, pa može na klovna da se iskoristi. Ne, ja mogu šta hoću. Ako mi ne valja za normalno, ima za ovo drugo. Pa da, tako da ne može, a ima neka stvar koju si ono promaši u fazonu, baš ne mogu, sidela mi se i ne mogu baš ni u šta da uklopim, ni u... Ne, ništa. Ništa. A naš najviše voliš novac da daješ po pitanju tih kupovina? Na šta volim? Na cipele, da ih preradim. Volim kupim cipele. I volim da dajem pare na rebarca. Na rebarca? Da jedem rebarca, volim. I da odim u kafanu da ručam. To volim. Družimo se. Mogli bi da kažemo klopamanijak, a? Volim da jedem. Sačuvaj Bože, to je... Ne znam kako ću. Evo i sad sam već gladan. Košutnjak. Već sam zamislio. Košutnjak, malo. Možeš na traku. Evo, tu ne možeš. Ne mogu ni na traku. I to sam probao kod nekog sam bio reda. Gledaj, neku traku. Rekao, ništa. Na bodybuilding ne mogu. Daj, hoću ime na boks. Kupio sam rukavice. Eto, to mi je novi. Znači, ipak si poslušao ovog fizioterapeuta i rekao... Budem bokser. Ajde, budem bokser. Imam rukavice. Ne ide sad sa nogama, više možda ide gore. Bio sam jedno vrijeme, sam šio šešire. Šio šešire? Bio sam šešir džija jedno 5 dana. 5 dana? Napravio sam jedno 7-8 šešira. Sam ih šio. Što kaže druga. Čekaj, došao Ivan i kaže, jao, gospode, Bože. Je ti ovo pravljeno ili si ga... Ne, ovo je kupljeno. Onda si sad... ne, ono niko. Ne, onda se ja krenuo da pravim, pa si ja, znaš, udubio, pa režem, znaš. On kao, gospode, Bože, sad si šeširđije postao. Bio si i fotograf, sve sam bio. Sve si bio kuvar? Bio sam i kuvar, da, u nekoj dečiji. Aj, si bio ili si ostao? Loši kuvar. Ozbiljno. Da. Ali... Bio sam dobar kuvar 5 dana. Ostalo sve loše. Bio sam dobar u emisiji kad mi skuvaju, pa onda ja izglumim. A čekaj, rebarca su ono... Rebarca volim. Top stačica koju... Da, rebarca, crevca i te stvari volim. Te ove žgadije. Žgadije? Sad mi te pitao šta najviše voliš da praviš, što ti je, ne znam, najlakše, kako no, sada ne, rekao. Nisam neki sada ja to volim da baš kuvam, nisam neki. To prepuštaš? Pa da. Drugoj polovini? Pa da, žena kuva ili već
odim kod drugara, pa on skuva, pa on tako voli, bolje kuva, ja ne. Ja umešam nešto što ne može da se stavi u to, onda da bih probao kako to... Znaš, umjesto ovoga stavim cimet, kao što da ne može. Ono, ne može. Jedeš, ma ne može. Govoriš da može, u glavi je. Ma ne može. Jednom sam skuvao za ženu, sam skuvao, ispekao sam neke krmenadle koje su bile polužive sa nekom pavlakom koja je stajala u frižideru jako dugo, sve se pokvarila i sve su tu smrdelo, ona došla ja da posle kao sve to, ja kao ručak, ono gajba smrdi. Čekaj, šta ti je kao, šta? Nije da zamenimo ti ga. A ja sve napravio, ono kao sveće stavio, znaš, kao onu pokvarenu krmenadlu, on polio se, znaš, u smrdi, brate, na pokvarenu. I onda si shvatio neka. Bolj, nemoj, batali si. Iznenadit ću te ručkom radi tamo negdje. To je to. Ali generalno volim da potrošim pare na hranu. Aj si probao neke one inostrane za Afrikance, pošto si rekao žgadije neke vodiš. Tako ja nisam nikad probao bubašvabe ili to. Probao bih pacove i to. Što da ne... Smeo, bez problema. Da, probao bih. Probao, što da ne probao. Mislim, gadni su mi, gadni su, ali ovaj, probao bih. Mene je zvuk to uvek... Možda da, da gricnem, samo, znaš, malo kao, da krucne. I da krcne, i da krcne da, malo. To je rep od... To je, znaš. Uvek volim da kažem, mislim, meni to tako zvuči i sam bilo gosti u koji, znaš, svašta probali, meni je to... Nek... Probao bih, možda ne bih sve probao, ali volim razne kuhinje, da voleo bih razne kuhinje, probam tako. Znaš, i volim ljuto da jedem i to nekako. Ne, ljuto. Da, nemaš problema. Imam, da. Skrempluj to ovoga. Evo, dobro, ništa. Ima jedna izreka, ali neću da kažem. Družimo se. Šta radi Osman u slobodno vreme, Osman... sem što nije profesionalni taj. A ništa od toga nisam. Realno. Ovaj, Osman voli ja čačka mečku. Šta to znači? Da ne bira ženu. Ne, ima neki... Mislim, trebija svaki drugi hobi postane posao. Ne, konačno mogu da kad me neko pita šta radiš, ja kažem čačka mečko, odnosno volim oko mog Mercedesa da se bakićem, razumeš, i onda je to potpuno opravdano. Ja sam onaj strasni ovaj, sektaš, tako da... Ti imaš onaj sistem u guraci u garažu i za jedno 20 godina će da izaći mašina. Ne, to me ne zanima. Znači ja volim da vozim svoj auto. Ali samo... A volim da ovo sve radi kako treba i volim taj... Gde patiram, ispred zgrade stoji? Pa, da. I šta, kako onda, ako voliš da ga žaškaš i ga gledaš, on kao, ej, deco, šuš, futbal tamo. Umem. Sad nedavno sam bio, vozio sam sina, kupi neke stripove i to, i sad sedim u kolima i neko, auto se trese, čoveče. Ja krenuo ovo neki, neka trojica naslonio se ovako, ovaj seo, ovaj se naslonio na... Getek. Na gepek i na točak. Ko ću... Znaš, kada je ovako tu... Kao, izvini. Ti normalan. A ne pričaš? Ne, ozbiljno je tako. Ozbiljno. Ja sam šokiran bio. Kako može se na... Kako čoveče, da ja nisam tu pa da ne vidim. Kako, neš, kako si mi seo na auto, čoveče. A koja mečka je u pitanju? Pa 124, 250 dizel, široka lajsna, 5 brzina. Nije turbo. To je lađa, ona. Pa to je najbolji auto. Pa to piše, ona sa ovako putane, ne može da zoveš lajsna. To je najbolji auto na svetu. I koliko je već u tvom posedu? Pojedno 8 godina. Ja sam treći vlasnik. I koliko ima na satu? Do meseca? Ne znam, ne zanima mi to. Mercedes se ne kupuje tako. Mercedes se kupuje samo u kakvom je stanju. Vratio sam na nulu. Pa ne, prošlo me, ne znam koliko ja sam promenio sat, ne znam. Pa verovatno, jedno 500-600 hiljada. I ne odustaješ od nje? Znači... Šta? Pa nema šta. Možda... Može samo Srbija da mi zabrani. Ne, Srbija može da mi zabrani samo. Aha, da kaže, ajde, parkiraj ga neka ti bude unikat. Da, samo može kaže ne može, ali to je to. Onda ne znam šta će vozim, ali... A to je jedini, sad šalno samo, to je jedini automobil koji je... Što se tiče Mercedesa, za nas, obične smrtnike, pristupat na zbog popravki. A je ti bio neka želja, pa si ga... Ne, ja sam došao do njega sasvim slučajno, nisam ni znao. Mislim, ja nemam šta kao neko ko nema love sad, da ja sad kupujem Mercedes ili BMW ili šta znam, to. To je suludo, to. Znači, pojavio se ti... To ne može popravljaš. Pa udari me autobus, eto. Vozio sam neki Chevrolet, neku glupost, i udari me autobus, eto.
sreće u nesreći. Sve je prošlo kako treba. Prodao sam auto za 300 evra i nekako sam došao do, ugledao sam taj Mercedes kao objekat. Taj. I odmah od starta ja to zovem nekretnina. I onda sam tražio tu nekretninicu. I našao sam. I od početka ti je bio da je čačkaš, da je... Da, odmah, to je sve unutra, sve radi, čili mi, tepihi, tepisi, stoli. Ali ne modernizuješ je ono, držiš da, farbom je, ja modernizujem sve. A ne, lupam multimediju da staviš. Ne, sve, radio, ne, stari ne, to. Ništa, sve ono. Tako da, sve, i taj to. Hobi ti... to mi je, tu sam automehaničar, me to pitaš. Znači, u slobodno vreme sam automehaničar. A volim mehaniku, znaš, to mi je kao, volim mehaniku da volim. Volim da znam kako radi motor, kad god je nešto. Mislim, moj Mercedes se ne kvari. Nijedan taj se ne kvari koji je dobar, to svi znaju, ali... A ako se pokvari ti ga? Pa, sve u principu možeš sam, sve ako treba, znaš. Dosta toga uradim sam. Ali ne kvari se stvarno. Stvarno se ne kvari. A i delovi su jako jeftini, tako da. Vozio sam jednu svačicu 200D. Malo sam izgledao kao Alin. Dobro. Na nijedni bit. Pa ne, ti godo, evo sad na kraju ti kažem, kad voziš taj auto, je uvek izgleda kao da si došao iz Beča. Upravo znači, to. Znači, uvek te pitaju kako da ti kažeš, vrati, iz Beča. Iz Beča. Iz Beča sam došao, evo. Iz Beča došao da posjeti staru majku i idemo nazad. Pa dajem nešto, im neka posla. Je li big business here? Ne, odložio vam posla. Ne mogu da završim, a da ne pitam šta multietnička atrakcija ima u planu, ima neke ih pesmica novih, nekih nastavica. Multietnička atrakcija ima sve nove pesme uvek. Nikad se ne sviraju isto, a slično, odnosno isto se sviraju. Dojam je uvek dobar, zabava je uvek odlična. I to, izaći će sad, uskoro ja verujem, snimljene su 5 nekih pesmica. Nekih stvari. Da, nekih stvari. Ima, koje govore se svima. To, da. To će da izađe. Ja neki nastup? Pa nastup je trebao da bude, pa smo ga odložili. Ali bit će zbog Mercedesa, trebam ne, da mu uradim mali servis. Ali nego ono, sad poslovi ovo, ono ide nove godine, Deda Mrazovi, šta ja znam, i prosto nema vremena, i onda rekao, tamo u januar. Ali nije to, onaj ko hoće doći će, ko neće, sad nije sad to kao sad spektakularno toliko, razumeš. Dobra je zabava u svakom slučaju. Ništa nije spektakularno, pa nije, i nezaboravno. Pa da... ti ima neki šmek, ali nije baš spektakularno. Kao i ova emisija, tako da... Nadam se da ti je bilo okej ovdje kod nas. Kako ne, fenomenalno je bilo. Ti si mene nabacio osmijeh na lista nego oko glava. Konačno me neko saslušao. Da imam šta da kažu. S tim da snimamo, morao sam da koliko toliko ostanem priviran kada su ugašene kamere, smijem se oko glave i padam na patos, ali to ćemo da uradimo sada. Ljudi, ovo je bio Osman Ahmed, a mi vidimo se i družimo se drugom prilikom. Idemo da se smijemo. Družimo se.